Veliki pozdrav. Ovo je nenajavljen live. Stvarno nisam znala kad ću ga raditi, ni kako. Znam jedino zašto i to mi je najvažnije. Ovo je, danas je 21. mart 2020. 12.45 je trenutno i danas sam, mislim sada sam u prilici i rekla sam juče da će biti ranije to nekog uživo uključenja, eto sa tim zašto, zato što osjećam i potrebu i delimično i obavezu da se uključujem uživo kako bi se unosilo svakodnevno dovoljno pozitivne energije, dovoljno ljubavi i svetlosti u čitavu ovu priču i energiju koja jeste intenzivna i jeste takva kakva jeste. I više nemam termina da opisujem sve ovo. Ne znam kako je u ostalim gradovima. Stvarno, medije ne pratim više uopšte. Promakne mi nekad neka vest na telefonu, ali baš ako me privuče neka rečenica i ako osetim potrebu, obratim pažnju, inače ne. Ovo moje uključenje verovatno ću odugovlačiti maksimalno do onog što imam da vam kažem. Kao što sam juče, danas je 21.3. To su dve energije broja 3. I ta jupiterovska energija, znala sam da mora da nešto proširi i da mora nešto da ispliva. Jutros kada sam postavila kartu, sam shvatila da još juče, kada sam, u stvari poslednja dva dana, imam izuzetnu reakciju ljudi na jedan špil karata. To je, izvučem karte i to je neverovatno, to je ovaj špil karata. Ovde je naopako sacred power, to je sveta moć, koji ima i izuzetan kolorit i intenzitet boja, nekako boje na njemu kao da su žive i da govore, da se obraćaju. Međutim, jedna karta na koju su ljudi reagovali je ona koju, kada sam prvi put izvukla iz tog špila karata tu kartu, slikala sam milion puta iz različitih uglova. Mislila sam, prelama se svetlost negde, nešto, i jednostavno ono što vidim kako sam slikala i ono što vidim na karti, kao da nije to to. U stvari nije. Kartu ću vam pokazati, međutim, znajte da stvarno nisu te boje. Nije, ne ostavlja vizuelno isto. Naravno, ona će preneti svoju energiju na svoj neki način, a vidjet ćete zašto na svoj neki način. Karta je sound. Ja pokušavam, evo, ovo su možda, ovo su te neke boje i intenzitet boja, a zvuk je u stvari ono što nosi kao energiju ova karta. Tako da, vizuelno možda ne možemo da vidimo ono što je energija koju prenosi ova karta. I kad je bilo toliko reakcija na nju, ja sam provela neko vreme sa njom, juče u toku dana, i pošto ja jesam neko ko je vezan za, ajde da kažemo, kroz muziku, ali uopšte glas kao glas, zvuk kao zvuk je nešto što meni znači. I nešto što osjećam da menja makar nešto u meni, ako ne znam nekad da protumačim šta, kako i na koji način. Međutim, toga sam se setila, to jest osvestila na tom nivou da nešto se dešava sa zvukom, uopšte zvuk, glas, muzika, jer je ovde dosta nota,
violinskog ključa nacrtano na samoj karti. I kad je današnja karta koja je Spiral Dancer, to jest plesač po spirali ili spiralni plesač, energija koja na bukvalno nam predstavlja da se mi krećemo po tim nekim spiralama, čak i kad mislimo da idemo korak unazad, kada se ništa ne dešava, da u stvari uvek idemo, samo naša percepcija i dalje je tu da primećuje samo linearno, ne vidi kada se mi podižemo na više nivoe. I to je poziv da pratimo tu neku energiju koja sada želi da nas zove. Tako da sam se istovremeno i setila, ako niste odgledali live od juče, postavljen je na YouTube-u, pesme, kada sam govorila da jučerašnje pesme koje su došle i tri u nizu, koje su mi skretale pažnju, pogotovo ta poslednja nije neka koju bi ja ponovo pustila, da kažem, e, sad biram ja da pustim takvu pesmu. Izvođač opet nisam zapamtila, zapisala sam Florida Georgia Line i ja pesmu nisam, a Cruise, da, Krstarenje se zove pesma, međutim prvi stihovi jesu Baby you're a song, dušo ti si pesma. Ja sam znala da to nešto znači, nikako nisam mogla da negde prodrem kroz svet to, ali mi je bilo simpatično i znam da izvlači iz nas, svaku u nas, u nama nosi, svaku u nas, svaku nama nosi tu neku jedinstvenu pesmu, jedinstven zvuk, jedinstvenu vibraciju, kako god da nazovemo, bogatstvo našeg rečnika nam daje tu neku širinu da možemo da se izražavamo i da bude to nekako malo bogatije i da ima poetiku. Ali uopšte nisam mogla da shvatim kuda vodi. Spiralni plesač je onaj koji kombinuje praćenje ritma, pokret kroz muziku i da shvatimo da je sve u pokretu, da nikada ništa nije statično, koliko god da deluje da je statično, da svi mi imamo svoje jedinstvene pokrete, da svi mi imamo jedinstveni ritam, nekad ispadnemo iz ritma, nekada ne možemo da uhvatimo baš pravilno korak, nekada previše kritikujemo sebe u odnosu na to kako bismo želeli i slično. I onda kad sam postavila na Facebooku, ja ne znam kako se kod mene izgubio u arhivi taj story, pošto znam da sam to postavljala i kao story i na Instagramu. Od prošle godine, danas, na današnji dan, sam postavila jednu od onih mojih plesova. I ono što je još zanimljivije, tu nazvala sam freestyle. Ja se, na Facebooku sam imala ograničenje, nisu hteli da mi postave zato što je pesma od Sije, novija pesma i onda naravno postoje te neke restrikcije. Ali na Instagramu sam sve postavila i odigrala sam kao tu neku moju koreografiju i na isti deo jedan isti deo pesme sam odigrala nešto što je u mojoj slobodnoj nekoj formi. I onda sam istakla i taj deo i to je na Facebooku prihvatilo. I nazvala sam freestyle. Znači, ja ne bežim od toga da nešto može da bude i u slobodnom izvođenju. Ono nešto, onako kako osetiš u trenutku. Tako ga, tako odreaguješ, tako pratiš tu muziku i dopuštaš da to bude tvoj ritam, tvoji jedinstveni koraci. Ali još na sve to, prošle godine na današnji datum, na 21.3. nije bila subota. A u pesmi se baš kaže It's a Saturday night. I toliko toga je u slojevima se poklopilo da prošle godine sam nasumično, meni je tog dana došlo da to uradim, onako, baš sam osetila potrebu da napravim tako neku
ne znam, svoje blesavilo nekako da pokažem i svoju neku energiju koju sam imala, da u stvari prošle godine sam dala svojim izražajem ono što je energija današnjeg dana. I tu vidimo koliko nije linearno. Apsolutno nije linearno. Pokazat ću vam na Facebooku jer, kažem, ja sam pokušala da to nekako izvedem, da ne pronađem. Čak šta, nemam ni kod sebe nigde. I na hard disku sam gledala. Nema, jednostavno nigde. Postoji, ne smem pušta muziku, nažalost. Evo, to je, ovo je post koji sam stavila na Facebooku. I, eto, pustit ću makar malo nešto da vidite od tih mojih nekih pokreta. Pokušavam da nađem da mi je miš. Evo. I to je, ne znam, 10-12 sekundi nekog mog plesa. Nebitno. U stvari, ajde, to sam vam stavila da samo, eto, vidite koliko zaista je negde, uvek se iznenadim, mislim, ja apsolutno znam da takve stvari jesu i nije prvi put, ali svaki put je, wow, ponovo takvo poklapanje, takvo preklapanje, ono kao da pečat je stavljen davno, a da eho svoj šalje, i to je taj eho, taj zvuk, to nešto što vibrira konstantno. I ono što mi je došlo tu kao tekst koji sam postavila jeste da nema protoka vremena. Protok vremena ne postoji. I da sve što dajemo i primamo otvorenim srcem je bezvremeno i namenjeno da nas samo sve dublje budi u istini srca. Tako da danas sam shvatila, mislim, tada sam već shvatila da nešto kroz zvuk, ritam, kroz sve to, mislim, je jako živelo u meni i onako veoma, veoma karakterističan osjećaj ostavilo. Još jedna stvar koja je isto tako jak intenzitet i osjećaj u meni ostavilo kao trag, koji nisam mogla istog trenutka da prepoznam, pogotovo ne da povežem sa tim delom, to je sa tim nekim zvukom, plesom, ritmom, spiralama, vibracijama i širenjem vibracija kroz taj spiralni tok koji mi proživljavamo. Jeste karta koju ja ujutro izvlačim karte online. I jutros je bila karta iz špila karata Diane Cooper, Atlantida. I karta je Mind Control, koja opisuje ljude u zlatno doba Atlantide, koji su imali jako razvijene moći uma, gde su mogli i da komuniciraju umom, ali od najranijeg detinjstva, evo pokazat ću vam kartu, i pronašla sam je, znate ono, to je, kliknete samo i ono izbaci samo kartu, ja naravno ne znam koja je. Evo ovako izgleda karta. I zanimljivo, ovde dole je, ne znam da li možete da vidite, nacrtana, evo ovde, spirala. Jako je bledo, ali mislim da možete da nazrete makar. U opisu karte stoji da od najranijeg detinjstva stanovnici Atlantide, ne znam kako da, Atlantiđani, su praktikovali i učeni su kontroli, umnoj kontroli, i mogli su da se fokusiraju na objekte, mogli su da fokusiraju svoje misli kroz protok energije, da bi pomerali objekte, mogli su da programiraju kristale i ultimativno da manifestuju svoju volju. Tako da učeni su da svoju moć koriste za najuzvišenije dobro svih.
postojali su posebno trenirani magiji. To su bili ljudi koji su osobe koji su pored njihovih visokih sveštenika i sveštenica imali posebne moći i bili su namenjeni baš za da svoje, svako od njih je imao posebne te neke moći, da obučavaju i da održavaju svest ljudi. Tako da su oni bili, oni koji su posebni bili eksperti u domenu kontrole uma. I ono što je poruka koja dolazi tom kartom, to opisuje ono što jeste bila moć, ta neka naša ljudska moć koja pripada nama, mi još uvek ne možemo da se setimo toga, ali i koncentracija, nešto što je konkretno poruka ove karte. Naravno, meni došla kao poruka za danas da moram da se koncentrišem. I u tom trenutku, kažem, dobro, trebam da se koncentrišem, toliko mi skreće pažnju, to nešto zvuk, ritam, uopšte nešto što dolazi kroz zvuk, da ima ritam, da nešto budi, da nešto vibrira kroz taj deo, ajde, vada ću negde povezati. I onda sam videla, ovde na stolu mi stoji afirmacioni kalendar, ili afirmativni kalendar, ne mogu da otvorim da vidim tačno kako je originalni naziv, Biljana Bedričić, i za 21. mart piše: moje misli kreiraju lavinu uspeha, a univerzum mi dostavlja sva potrebna rešenja upravo sada i ja ih kao takve prepoznajem i primenjujem uspešno. I onda sam opet primetila misli, um, nešto ima u celoj toj priči. I objavila sam neto kartu, sve je to prošlo i izašla sam na YouTube. To jest, ostao mi je YouTube otvoren kao tab, jer sam puštala onu neku tako laganu muziku. Primećujete da sada prvi put u mom live-u nema te prateće muzike. Zato što u tom trenutku predlozi, između ostalog, predlozi koji su bili sa strane, jeste jedan video koji mi je snažno skrenuo pažnju. Na prvom mestu zbog osobe koja je u tom videu. Ne znam koliko vas je uopšte pratilo, zna tu moju priču prvi put kada sam pomenula Tošeta Projeskog kao neko ko se odjednom prošle godine pojavio u mom životu u smislu da postoji nešto što mene povezuje sa njim na nivou duše i da meni pripada da ja prenosim njegovu energiju, da kanališem. Ta neka moja priča koja je, ja sam to zaista veoma teško prihvatila i jako mi je bilo traumatično čak šta da uopšte sam u tom trenutku mogla da poimam tako nešto. Ali sve ono što je dolazilo od Arhanđela Metatrona, koji me je negde uvodio u to da ja osetim pripadnost, bliskost i da to jednostavno po onom principu htela, ne htela, moraš da uradiš ako želiš napred. I ono što je mi je naveo jeste da sam ja oduvek, od prvog trenutka, to je me podsjetio, da od prvog trenutka kada sam ga videla, sećam se na televiziji, nastup na, to jest kao spot je puštena njegova pesma, ali sa, kao nastup na nekom festivalu. I to je njegova pesma Tajno moja. Meni je naime i došla ta pesma kroz tu pesmu, ponavljanje te pesme koja me dodirivala, negde duboko me je dodirivala i osjećala sam i sve snažnije i nostalgiju neku sam osetila i tugu i nedostajanje i njega i svačega. Ali to je bilo moj prvi susret sa njim, kao njim, njegovim likom, onim što on jeste, što on predstavlja, što izražava, deli kao svoju svetlost, još je tada bio i klinac. U tom trenutku moj prvi i vizuelni i
audio i svaki drugi kontakt sa njim je bio da sam osetila prema njemu majčinsku ljubav. U tom trenutku sam pomislila, ja sam zaista tada po prvi put postala majka nedavno. I onda sam bila, znate, ono kad se žena porodi, onda njanjava malo svaja, onako, sva je nežna, sve je lepo, sve je papirjasto i tako. I onda sam mislila da je to zbog toga. Međutim, to je nastavilo godinama da se dešava. Ja sam to prihvatila kao prirodno, nisam ni obraćala pažnju uopšte na to. Ali kasnije se takav osjećaj, naravno nikada tako snažan osjećaj, nisam ni prema kome osetila, ali sam osetila za mnoge ljude. Najveći broj jesu pevači. I sve su muške osobe. Naravno, po datumu rođenja, početka osamnaestog života, ja nikako ne mogu da budem majka, nisam mogla da budem majka Tošetu Projskom, jer je on 9 godina mlađi od mene. Mnogi od njih i jesu tu negde, jesu svi mlađi, pa sam je tako mogla da registrujem, bilo bi čudno da je neko ko je stariji, pa ja osetim majčinsku ljubav. Jesu mlađi, ali su tu negde 9, 10 do 12 godina mlađi od mene. Ali u poslednjem nekom talasu ima baš onih koji su dosta mlađi i verovatno bi mogla da im po tom nekom, kao ono, normala kad počinje žena da rađa i mogu da im budem majka. Taj video je, koji sam videla, a nije muzički spot, je od nekog za koga sam osetila pre jedno, ja mislim, 5 godina, a to je Charlie Puth. I za to što Projskog mogli svi da kažu ima anđelski lik, anđelski osmijeh, anđelske oči, oči koje se uvek smeju, vedrinu, ne znam, i tako nešto. I još je nekako sa naših terena, pa nekako svi smo imali prema njemu neke posebne emocije. Charlie Puth je dečko koji je stvarno izuzetno dobar muzičar i izuzetno lepo peva. Ja o njemu baš ništa ne znam, ne znam ni koje godište, to nikad mi ni to nije privuklo. Ja samo znam kad se on pojavi ili kad čujem negde njegovu pesmu, ja se sva istopim i meni je to drago kao da zaista nastupa moje dete i ja to slavim. I ovaj video koji je jedan od onih serijala i onda sam tek sad shvatila kad sam vam pričala o Chris Martinu, pevaču grupe Coldplay pre neki dan, da jednostavno kanal Together at Home je u stvari uradio live na Instagramu i tako je postavljen video i na YouTube-u, da on negde peva svoje pesme i tako. Međutim, ja sam sad videla da je to link i da je to kanal Together at Home i jako veliki broj pevača i izvođača se priključuje i svako od svoje kuće, jer svi moraju da sede kući, to isto rade. Tu su John Legend, One Republic, Shawn Mendes i Camila Cabello, naravno u paru. Inače, Shawn Mendes je jedan od onih za koje sam osetila takođe tu neku majčinsku ljubav. I kroz njegovu muziku nekako, u stvari kroz njegov glas. Kod njega je više kroz glas dobijam to nešto onako energetski. Neil Horn takođe u toj grupi ljudi koji su do sada radili takve neke live-ove gde izvode svoju muziku, gde eto, druže se s ljudima, jednostavno komuniciraju sa njima, neko naruči neku pesmu da oni izvedu i slično. Jako zanimljivo, jako lepo i naravno kada sam videla taj video Charlie Putha vratila sam se na njega. I onda sam krenula da slušam šta on govori. Ono što mi je zanimljivo, prve njegove reči jesu bile da iza njega je, on je u kući svojih roditelja to snimao i sedeo je za klavirom, ali iza njega je prozor. I jako lepo drvo zelenilo i neko žbunasto dole, još zeleno bilje, nebitno.
gde je jako lep prizor iza njega. I onda on tek kad je uključio i kad je video sebe, kaže, wow, kako lepo, kao da sam namešta, a nisam. U stvari, toliko je lepa priroda, samo se ja uklapam u nju. To mi je takva jedna skromnost i toliko... ja se izvinjam, ja se vampirizam. Ja, u stvari, moram da priznam. Ja stvarno ovo odugovlačim. Naravno, moram da vam ispričam taj neki uvod. Ali je danas došao zahtev od Arhanđela Metatrona kao prvo da obučem zeleno. Možda i ovo ne vidi se da je toliko zeleno koliko jeste, ali ja zelenije ništa nemam. Ta neka smaragdna zelena koja se pojavila juče. Na karti iz mene izašlo nešto što je veoma kratka meditacija, vežba, kako god želite da nazovete, je nešto što preporučujem da radite konstantno, jer je kratko. I samo kroz to neko udisanje i izdisanje, nije petrolej, baš je zeleno, zeleno. Ali baš je zeleno. Ja ne znam zašto ovde, ili ova moja kamera negdje nešto pobrljavi, ali nebitno. Da obučem zeleno, a drugi zahtev od njega je bio da koristim svoj glas, to jest da izađem šire i da koristim svoj glas za isceljenje, to jest da pozajmim. Dobro, Majana, ajde, petrolej. Neka bude da je petrolej. Da koristim svoj glas drugačije, odnosno da pored onog što ja vama govorim i prenosim poruke kako rečima, tako i svojim glasom, da stavim svoj glas na raspolaganje anđelima i anđelskoj energiji i da vam pevam. Verujte da sam prošla tu jednu spiralu moje putanje koja je bila i sa oštrim krivinama, ono paklene ulice su bile, tako da sam i otplakala i spremila salvetu ako budem počela da plačem. Ali sam znala baš po tom principu, kao što sam dve nedelje patila pre nego što sam, u stvari dve nedelje sam se svađala sama sa sobom da prihvatim da ja trebam da kanališem Tošeta Projskog, a dva meseca da prođe da ja to izgovorim. Ali je sve vreme trajala ta unutrašnja borba i cepanje u meni. Ovo danas sam znala da, jer sada smo svi u sasvim drugačijim uslovima, u nečemu što moramo da damo od sebe više, makar za mrvicu više od onoga što smo do sada sa tim čistim srcem, čistim namerama. I znam da ovo je energija ovog trenutka, ovog dana, onog nečeg što od ovog trenutka treba da počne da živi na jedan određen način. I možda nekome baš da otvori oči u ovom trenutku, da osvesti i taj nivo moći koji imamo da iscedimo sami sebe i slično. I taj zahtev da otpevam, ne mora cela pesma, ne mora ne znam šta, ali meni je prvi put došlo baš sa Tošetom Projskim da bude refren pesme Tajno moja. Ta pesma je zahtevno se peva, bar meni, koja nema nikakvu muzičku edukaciju i nemam ni neki glas posebno ne za njegove pesme. I meni je to bilo kao da trebam da skrnavim pesmu, što uopšte nije o pesmi. I onda sam ja tada rekla, ali mogu neku drugu pesmu? I bila je, ne. I onda kao, molim vas, bez pesmi. I Arhanđel Metatron je imao onako, tu neku dozu tolerancije, jer svi oni znaju koliko se sam se tada u tom trenutku izlagala nečemu što je meni krajnje neprijatno. Jutros je došlo taj jedan nov talas, ali lomljenje u meni takvog, da toliko je bola i toliko, čak šta i tog nekog, kao što sam juče rekla, Hiron iseljuje naš identitet. Takvih nekih banalnih, odvratnih stvari u mom identitetu, koje sam držala i mislila da je to... da su to moje vrednosti i kvaliteti, ja ne želim da nešto oskrnavim i ne želim sad ja da se nešto izlažem zbog ovog, zbog onog, pa mora da se slomi i to. Ti ostaci umišljenih
ego vrednosti koji se držimo misleći da je to nešto što jednostavno predstavlja ili normalno društveno pojavljivanje, ponašanje, poštovanje prema nekome, nečemu, šta god. U stvari umanjujemo sopstvene vrednosti onih naših izvornih darova. Iako je meni dato negde na nekom nivou duše da ja isceljujem svojim glasom, pa da to bude kroz to negde chanting ili kako god, ja ne znam, pevušenje, to chanting bi bilo na prevedeno kao pevušenje, što bi bilo negde u tom nekom pogledu chanting, ono, om ram ramaja, ili om ram ramaja je negde moj omiljeni, ako ćemo, kažem, iz tog nekog mantranja. I onda sam pomislila kao, da, možda je to, ajde, om ram ramaja, u redu, to kao, wow, uspeću. Međutim, bilo je nešto sasvim drugačije. Onog trenutka kad je Charlie Puth počeo da peva prvu pesmu iz tog videa, to je bilo, e, to ćeš pevati. U tom trenutku sam se slomila. Plakala sam, ne znam kada sam poslednji put toliko plakala. Isplakala sam svakako i bes i želju da kontrolišem i strahove i svakakve neke stvari, kaže 13 na satu i 13 ljudi ovde kad sam se uključila. Hvala na obaveštenju. I onda je to bio trenutak kada sam znala da ja to moram da uradim, makar i plakala. Makar i plakala, ja jednostavno moram to da podelim, jer je to deo isceljujuće energije koja je namenjena kroz mene da se podeli u kolektiv i da jednostavno bez nekog sustezanja i kako mi je objasnio Arhanđel Metatron, videla si svoj video u kome igraš, a dok bi mnogi ljudi imali gard prema tome da se pojave i da igraju, mislim ono da igraš negde, onako samo postaviš negde 12 sekundi svog nekog ono, kao plesa, pošto ja nisam ni plesač, nikad nisam imala ni jedan čas plesa ili bilo čega. I to ti kažem, to sasvim normalno bilo da podeliš ljudima samo da bi pružila nešto veselo i radosno. Pa zašto ne bi zapevala kad ti imaš glas kroz koji iseljuješ? I nikako, ja ne znam zašto imam, ja nikad nisam imala neku kritiku, niko me nije kritikuo, e, nemaš pojma, ajde, ćuti, mada i ne pevam, ne znam, mislim, ne obraćam pažnju jednostavno to, ali imam veliki gard. I sada se slamaju takve stvari. Od čega imamo toliko veliki strah? Da bi moglo da bude kritikovano, da bi moglo da bude, ne znam, možda kao da skrnavimo ako mi to nešto izvodimo na svoj način, a nismo za to obučeni, školovani ili šta god već. To su ti delovi duše koje treba negde da sada otpadnu da bismo mogli ne samo da delimično da razrešimo ovaj oblak guste, lepljive, memljive. Nijedan više izraz nije došao. Energije, ne mogu više, mislim, više mi je izgovaranje koronavirusa negde, ponavljanje, ne znam, mislim, ali te energije, ali i mnogo više od toga. Mnogo više od toga. Kako mi je rekao, niste svesni koliko oslobađanjem sadašnjih strahova oslobađate putanju sebi za budućnost. U tom nekom mom i besu i nemoći i tuzi i svakakvim nekim ludilima koje su negdje isplivali iz mene, sam imala taj jedan razgovor sa njim koji je bio onako i smeh i suze istovremeno. Ali mi je predstavio da svako od nas u svojoj
kući gde god, mislim jer smo svi kući uglavnom, možete puštati svoj glas na neki način. Da li ćete ravno neki ton da ispuštate, ono što vam dođe u trenutku, na način koji je vama prijatan. Ili ćete pevati nešto što vama je prijatno u tom trenutku, na neki način. Znajte da kada svoju unutrašnju radost, čak i u ovim nekim uslovima, kada je teško, koronavirus u stvari je onaj koji voli muziku, ali se zaustavlja. Ovde dolazimo do onog dela mind control. Preksinac u onoj seriji koju vam opisujem, toliko je sve povezano, toliko je slojevito, da prosto je, kažem, ponekad imam osjećaj da li ću se pogubiti u tome, ali pronađem negde tu neku liniju. Jedna od osoba u seriji je obučena da svojim umom može da kontroliše sve okolo, kao eto što je opisano i u ovoj karti koju sam izvukla jutros. I u jednom trenutku je na osobu pored nje neko pucao. Metak vidi se onako ono proleće i u jednom trenutku na 20 cm od te osobe ispred njenih grudi zaustavlja se metak i vibrira. Napred, nazad i u jednom trenutku samo pada i čuje se cangrrr. Jer pada u beton, asfalt, ne znam, ja šta god, kamen. U stvari, svojim umom, snagom uma, je ta osoba koja je, jel može ime serije, serija se zove Stargate, 6. sezona, ne mogu da setim da li u 6. sezoni to 16. ili 17. epizoda, juče sam govorila, jedna od one dve koje sam vam pričala juče, jedna se zove Metamorphosis, druga Disclosure. Tako da, i onda, kažem, setila sam se tog dela gde u stvari mi svojim glasom i umom, usmeravanjem, ako ono što nam je prijatno. Znajte, ne možemo da se borimo protiv virusa. Možemo da dajemo od sebe ono što je najuzvišenije. Ali za mrvicu više, malo drugačije, malo nežnije, malo smernije, malo proračunatije. Jednostavno da usmeravamo te najlepše tonove i darujemo ih toj nekoj energiji, sveokupnoj energiji koja je negde isplivala na osnovu koronavirusa. I onog što je namenjeno bilo da ispliva. Sam virus, možete ga zamisliti kao one neke loptice sa onim pipcima, i ne morate, ali to je kao onaj metak koji je vibrirao, tako sam videla, eto, te neke delove virusa, koji počinju da vibriraju i jednostavno nestaju. Jednostavno odlaze, transformišu se, doživljavaju i oni tu metamorfozu i preobražaj. Tako da, samim tim kad sam to videla, onda sam shvatila, ok, trebam znači da pevam, tako da dolazimo i do tog dela. Neću se izvinjavati onima kojima se ne sviđa kako pevam. Znajte da to ima neku drugu svrhu, ne da vas samo zabavljam, ali sigurno kako god da pevam, zabavljaćete se. Smeh je dozvoljen, čak šta preporučljiv, slobodno, a naravno i aplauz može nakon toga. Ako ni zbog čeg drugog, onda za zaista moju hrabrost, čak i ako drhtim. Možda ne biste rekli, ali sva treperim. I verovatno sam zaboravila tekst, spremila sam ga. Ja sam onako, pripremila sam se za sve, iako znam reči pesme, sigurno ću ih zaboraviti, tako da sam spremila tekst. Pevam bez muzike jer ne mogu da pustim. I znajte ono što je poruka Arhanđela Metatrona, on je birao pesmu, to je znao je da ću ja odgledati to, da neću moći da istražim, da naodgledam taj video i da neću da prepoznam
tu neku nežnost, toplinu. Ali, rekao je, to jeste moj odabir. Ali svi koji budete ovo slušali, bez obzira da li ste ovde na Instagramu, da li na YouTube-u kada odgledate video, da li oni koji posle budu na Facebooku kad podelim, to su reči koje vam upućuju vaši anđeli. Evo već mi se plače. Jer je pesma nešto što ima mnogo jaku simboliku. Svako od vas će prepoznati. I evo kaže, i mi ćemo s vama pevati. Na prvo mesto nemojte mi persirati. I bit će mi drago zaista gde god da se nalazite i kad god da gledate ovaj video, pevajte. I ne samo tada, nastavite da pevajte. Čim osetite neki ton, a nemate možda glasovne mogućnosti da pevate, puštate taj ton da izlazi, makar kao A, E, O, U, šta god. Pesma se zove One Call Away. Mogu nakon, ako se ne budem rasplakala i da počnem da slinim, onda ću vam prevesti tekst. Ako ne, imate tekst i prevedite ga. Biće vam jasno. Pa da počnemo. Evo ako, pustit ću malo samo zbog tonaliteta, imam u pozadini ovaj njegov uživo nastup. Samo da bi ja mogla da uhvatim negde ton, zaista ja nemam pojma da pevam. Uopšte nemam pojma da pevam. I ne snalazim se sa ovim. Tako da, ajde samo da pustim da on počne da peva. Ok, vade sam ubola. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Znajte, ovo vam poručuju vaši anđeli. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Tu sam. Idemo dalje. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. But for now, we can stay here for a while. Ovo je, i još jedna ima. Cause you know, I just wanna see you smile. I to je taj deo, posle se ponavljam, gde, ja nisam se rasplakala, ljudi, i nisam se raspala od treme. Dobro je. Eto, onda ćemo možda imati i ovako. Hvala! Hvala vam. Ako ste samo i pristani, hvala vam. Zaista mi mnogo znači. Ovo je nešto što mi je stvarno znači, jer sam skinula veliki, veliki i strah i teret. A prevešću vam, eto, znam da mnogi ljudi nemaju, ne barataju toliko engleskim jezikom, tako da ću prevesti, zato što, kažem, ovo su reči koje vam upućuju vaši anđeli. Kako za ovaj trenutak, to inače zapamtite. Uvek, kad god, šta god da sam tražila, bilo je, ja sam sa tobom, ja želim samo tvoj osmeh, ja želim da ti pružim bezuslovnu ljubav, da znaš da je imaš. Inače, I'm only one call away je nešto što ne može bukvalno da se prevede, ali je, ja sam od tebe udaljen na jedan poziv. Znači, samo me pozovi, ja sam već tu.
To je taj neki izraz. Biću već tu da ti spasim dan. Superman got nothing on me. Nemam nikakve veze sa Supermanom. I ja sam tu na jedan poziv od tebe. Pozovi me, dušo, ako ti je potreban prijatelj. Jer ja samo želim da ti dam ljubav. Pa sad ono, come on, come on, come on, to vam je valjda jasno što znači. Reaching out to you, so take a chance. Ja već pružem svoju ruku ka tebi. Zato i iskoristi ovu priliku. Tu se ponavlja onaj deo koji je refren, sljedeća strofa. Kreni sa mnom i nemoj se plašiti, jer ja samo želim da te oslobodim. Pa opet, come on, come on, come on. Ti i ja možemo stići bilo gde, ali za sada, ajde da ostanemo ovde neko vreme. Zato što ja jedino što želim je da se smeješ. To jest da vidim tvoj osmeh. Ima još jedna strofa koju ja ne otpevah. Ali dobili ste glasom ono što je trebalo da izađe. Reči su ovde nešto što je veoma značajno. Gde kažem u ovom nekom trenutku ili kad god osetite tremu, strah, bes od nečega što mora da prođete. Kada si slab, ja ću biti snažan. I'm gonna keep holding on. Ja ću se držati za tu neku snagu, čvrstinu. Zato nemoj sada da brineš. It won't be long. Neće dugo trajati. Dragi moj, i kada osjetiš da nada nestaje, samo just run into my arms. Samo dođe u moj zagrljaj. I evo sad mi se plače. Jer su ovo toliko nežne reči. Toliko je velika ljubav u svemu ovome, od toliko mnogo velike količine uzvišene inteligencije. Čak šta, Metatron danas, on ima dozu onako one distanciranosti da deluje oštro. Njegova ljubav je autoritativna i nema previše one mekoće. On ima jako veliku moć i on je izražava tako kako je izražava. Danas je i on imao tu neku mekoću. Kao da su spremni da urade za nas sve. I ostavit ću vas evo sa svim ovim. Nemam pojma koliko je trajalo i nemam pojma šta sam sve ispričala. Znam da sam odradila ono što je trebalo. Za kraj ću vam izvući jednu kartu iz ovog špila karte. I ostavit ću vas samo sa tim. Ne znam da li će doći još nešto kao vodstvo. Divas. To su sile prirode. Bude se u nama sile prirode. Kristališe se naše treće oko. Da možemo da osetimo te inicijalne naše suštinske moći koje nam pripadaju i dok smo ovde i da održavamo vezu kroz ceo sistem i mrežu planete Zemlje sa svetim energijama koje nam pripadaju i da kroz elemente planete Zemlje osetimo da smo svi jedno i da sve jeste jedno. Energija koju mi usmeravamo i koristimo za najuzvišenije dobro. Eto, imate... kaže, sna Vesna, vas anđeli miluju po očima. To se tako jako osjeti. Eto, ja imam i zelene oči.
Eto, ja vas možda isceljujem i svojim zelenim očima, dajem vam tu smaragnu zelenu boju. Kaže, Gospode, ovo je najdivniji trenutak, najbolji posle porođaja. Volim te, ljubim te i sve zemljane. Hvala, Julijana. Hvala vam svima koji ste bili ovde. Podelite ovaj live sa svima. Ja sam eto probila svoju barijeru, možda izgradim i pevačku karijeru. Naravno, rekla sam, ne mogu da padnem da budem depresivna i ne mogu na ovu tešku energiju, moram i da se sprdam, nek bude, ali moram, eto, ja sama na svoj račun ću napraviti i šalu i sve, sve što je potrebno, samo da shvatite da ono što odlučimo, da koristimo kao svoju suštinsku energiju, sa time ćemo proći. Ali ako držimo sebe čvrsto u tome i ne dopustimo da nas na dugo slomi i vest, i bol, i daleko bilo, i da se razboli nama neko blizak, i u tome ima nešto što možemo da izvučemo još više iz sebe, onda izlazimo iz svega ovog na toj nekoj spirali, kvantnim skokom, ne prelazimo jednu za drugom, kvantni skok, to neće biti preći ćemo jednu stepenicu, ovo će biti preći ćemo potpuno drugu dimenziju onoga što znamo da je naš život. Tako da, vidim da ste imali neka lepa iskustva i da vam sada evocirate te neke uspomene. Drago mi je da sam izazvala eto i neke emocije. Ako vam se plače, isplačite se. Meni je bilo mnogo lakše što sam se isplakala. Koristite vaš glas, koristite tu negde zelenu boju, da li kroz nešto što će da obučete, da koristite predmet neki da imate kod sebe, šta god. I ispitujte sebe. Proveravajte kakva je vaša frekvencija. Vaš um je moćan alat i birajte njime da koristite sve što imate, sve što možete, da biste i sebe, a i druge uzdizali u ovim nekim trenucima. Jer ovo je potpuno luda stvar za sve nas, za celu planetu. Za sad vas pozdravljam, želim svako dobro i eto, možda se i sutra vidimo, ne znam, sa ko zna još kakvom priču. Veliki pozdrav i svako dobro.